Ćao društvo i dobrodošli u moj novi vlogmas video. Danas vam spremam... Gde si Lola? Gde si? Tu je Lola, izvinjavam se. Danas vam spremam nešto zdravo, zdrav napitak, u pitanju je smoothie. Dakle, malo namirnica, jednostavan recept, sve što vam treba jeste blender, za početak. A ostatak namirnica su sve stvari koje možete da nađete u, rekla bih, svakoj prodavnici. Tako da, ajmo da se bacimo na posao. Od namirnica, ono što će nam biti potrebno jeste jedna banana, šaka malina zamrznutih ili svežih, jedna čaša jogurta, 3 urme, sveže urme. Ako nemate urme, možete da koristite kašiku meda, ali ja obožavam urme, mislim da su urme super hrana i najbolja zamena za sve slatkiše, jer postoji brdo stvari koje možete da pravite sa ovom čudnovatom voćkom. I ono što sam dodala u ovaj napitak jeste kokosov protein, čisto da malo nutritivno podignemo vrednost. Ajmo da se bacimo. Jedna banana. Uzmite neku zrelu bananu, čim ima ovako tačkice znači da je zrela, a da nije prezrela ili da se zgnjeckala. Ova banana je mala, slobodno možete da stavite i neku malo veću. Zatim 250 ml balans jogurta ili bilo kog koji volite. Urma, izvadite obavezno koštice. 3 urme. Maline. I kašika kokosovog proteina. Zatvaramo. I to je to. Ono što se meni lično dopada, što je ovo vrlo jednostavno, treba vam minut da napravite ovo i može da bude potpun obrok, možete da dodate unutra čije semenke, lanene semenke, šta god vam padne na pamet, ali opet mislim da je super što može da bude ovako jednostavno, a opet da vas nutritivno podmiri, da unesete nešto što je dobro i hranljivo u vaš organizam. Ovo ima ukus kao voćni jogurt sa malinom, a nema ni malo ovog belog šećera. I onda se pitam zašto sam ikada kupovala voćne jogurte koji imaju mnogo šećera u sebi, zašto i sad ponekad kupim kad ovo mogu da napravim ovako. Društvo, to bi bilo sve za danas. Nadam se da vam se svideo video. Mlatim rukama, vreme da prestanem što radim. Puno vas pozdravljam i vidimo se sutra u novom videu. Ćao!